Jedan, dva akcija, to je taj Lajfić i ovog Đuričić je. U nekom selu sedimo, umorni ovde, očiš žarka, sasvim pocrvenao i tako dalje. Bradica, sutra idemo, to je danas, idemo u to mesto Šiva, Kiva, ne znam kako se zove, koje je na granici sa Turkmenistanom. Tako da nije mi lako. I evo vidite, azilanski ručak, Coca-Colica košta jedno, ovaj ručak košta 2 evrića, ovo i Coca-Colica košta pola evra, znači Bog Đuričić jede za 2,5 evra kao pravi mali debeli taj kunčić. Sada čekamo taj naš autobus za taj grad koji je odavde 1000 km, verovali li ne. Ovo je policija kečap, net. Izvinite se, brat, možda kečap? O, spasibo. Evo, vidite kakva je situacija. Malo stavimo tamo, da. Malo stavimo kečapa, ovo, ono. Tako da biti tajkun u ovim današnjim vremenima. Da, nisam popio nijedan gazirani sok za ovih 20 dana, rekao, ajde malo da okrpim svoju dušu, malo rekao, se očistim od otrova, ali morat ćemo. Sada vedemo u red kada odemo na Zelenorodska ostrava. Za Tadžikistan još uvijek pitanje da li će otići, odnosno da li će dobiti vizu, ali sve je moguće, tako da možda bude i Dušan Bea, poštovani gledalci.